Artur Conan Doyle. Tajna Boskomske doline. Jednog jutra sedeli smo moja žena i ja za doručkom, kad nam devojka unese telegram. Bio je od Sherlocka Holmesa i glasio je: imate li nekoliko slobodnih dana? Upravo sam primio telegram iz zapadne Engleske povodom tragedije u Boskomskoj dolini. Radovaće me ako pođete sa mnom. Vazduh i predeli izvanredni. Polazak, stanica Paddington, 11:15. Šta kažeš, dragi, reče moja žena posmatrajući me. Ideš li? Stvarno ne znam šta da kažem. Baš sada imam dosta pacijenata. Oh, pa Anstruter će te zameniti na poslu. Izgledao si pomalo bled u posljednje vreme. Promjena vazduha činila bi ti dobro, a slučajevi gospodina Sherlocka Holmesa uvek te toliko zanimaju. Ako uzmem u obzir šta sam sve od njih dobio, bio bih nezahvalan kada me ne bi zanimali, odgovorim. No, ako treba da krenem, moram s mesta da se spremim jer imam još samo pola sata. Iskustvo iz logorskog života u Afganistanu poslužilo mi je da budem uvek spreman za put. Bio sam skromnih i jednostavnih potreba, tako da sam se za manje od pola sata već nalazio sa svojom ručnom torbom u fijakeru koji je kloparao na stanicu Paddington. Sherlock Holmes šetkao se peronom. U dugom sivom putničkom ogrtaču i čvrsto nabijenom štofanom kačketu njegova visoka pojava postala je još viša. Vrlo dobro da ste došli, Watsone, reče. Velika mi je pomoć ako se kraj mene nalazi neko u koga mogu potpuno da se pouzdam. Pomoć koja mi dolazi iz samog kraja ili nema vrednosti, ide izvitoperena na neki drugi način. Ako pričuvate dva mesta u uglu, otići ću da uzmem vozne karte. Osim čitave gomile papira koju je Holmes poneo sa sobom, u kolima smo bili samo mi. Sav utonuo u papire, prevrtao ih je i čitao, prekidajući jedino da nešto pribeleži i da razmisli sve dok ne pređo smo Reading. Tada ih sve smotao u jedan golem svitak i tutnu na policu. Jeste li čuli nešto o tom slučaju? Zapita. Ni reči. Nekoliko dana novine nisam ni video. Londonska štampa nije se osvrnula u potpunosti. Pregledao sam sve novine da bih ovladao svim pojedinostima. Iz onoga što razabirem, čini se kao da je posredi jedan od onih prostih slučajeva koji znaju da budu krajnje složeni. Zvuči pomalo paradoksalno, ali je duboka istina. Neobičnost je gotovo redovno dobar vodič. Zločin, ukoliko je bezizražajniji i običniji, utoliko možete teže u njega da proniknete. Slučaj koji je uperen protiv sina tog ubijenog čoveka veoma je složen. Znači, reč je o ubistvu? Da, to se pretpostavlja. Ali ja ne primam ništa zdravo za gotovo. U nekoliko reči izložit ću vam činjenično stanje onako kako sam ga shvatio. Boskomska dolina područje je nedaleko od Rosa u Herefordshireu. Najveći zemljoposjednik u tom kraju je John Turner koji se obogatio u Australiji i pre nekoliko godina vratio u staru postojbinu. Jedno od dobara koje je imao bilo je izdato pod zakup Charlesu McCarthyu, koji je također bivši Australijanac. Oba čoveka upoznala su se u kolonijama, te nije neprirodno što su se naselili jedan do drugoga. Turner kao da je bio bogatiji, te je McCarthy postao njegov zakupac, ali kako su često bili zajedno, čini mi se da se s njim ophodio potpuno na ravnoj nozi. McCarthy je imao sina, mladića od 18 godina, a Turner jedinicu kćer iste dobi. Nijedan od njih nije imao živu ženu. Čini se da su izbjegavali društvo susednih engleskih porodica i živeli povučeno, premda su dva McCarthy-a voleli sport i češće su viđani na trkama u okolini. McCarthy je držao kao poslugu dve osobe, jednog muškarca i jednu devojku, dok je Turner držao petoro šestoro. Toliko sam prikupio porodicama. E sad, osvrnimo se na činjenice. 3. juna, to jest prošlog ponedeljka, McCarthy oko 3 sata posle podne napustio kuću u Heterliju i pošao dole na Boskomsku lokvu, malo jezero nastalo izlivanjem potoka koji teče niz Boskomsku dolinu.
Toga jutra otišao je u Ross sa svojim slugom, kojem je rekao da mu se žuri jer u 3 sata treba da ode na važan sastanak. S tog sastanka živ se nikad više nije vratio. Od kuće na poljskom dobru u Heterliju do Boskomske Lokve ima 1/4 milje i 2 osobe su ga videle kako prelazi preko tog zemljišta. Jedna starica, čije ime nije spomenuto, i William Crowder, čuvar lovišta u službi Turnera. Oba ta svedoka tvrde da je McCarthy išao sam. Čuvar lovišta dodaje da je samo nekoliko minuta nakon toga što je video McCarthy-a opazio njegovog sina, Jamesa McCarthy-a, kako ide istim putem s puškom ispod miške. Po njegovom najdubljem uverenju, otac se tog trenutka nalazio na vidiku, a sin ga je pratio. Nije više mislio o tome dok uveče nije čuo šta se dogodilo. Obojica McCarthy-a bila su viđena i nakon toga što su izmakli iz vida čuvaru lovišta Williamu Crowderu. Boskomska Lokva je okružena gustom šumom i obrubljena travom i trskom. Patience Moran, 14-godišnja devojčica, kći vratara i manja Boskomske doline, nalazila se u šumi i brala je cveće. Ona tvrdi da je videla McCarthy-a i njegovog sina na rubu šume, blizu jezera, i da je izgledalo da se žestoko svađaju. Čula je kako McCarthy stariji upućuje svome sinu veoma oštre reči i videla je ovog drugog kako diže ruku kao da hoće da udari svoga oca. Zbog njihove žestine, toliko se prestrašila da je pobegla. Kad se vratila kući, rekla je svojoj majici da je ostavila u svađi 2 McCarthy-a blizu Boskomske Lokve i da se prepala misleći da će se potući. Tek što izgovorila te reči, trkom banu u vratarevu kućicu mlađi McCarthy da kaže kako je našao svoga oca mrtvog u šumi i zatraži pomoć od vratara. Veoma je bio uzrujan, bez puške i šešira, a desna ruka i rukav bili su umrljani svežom krvlju. Idući za njim, našli su mrtvo telo njegovog oca, opruženo na travi kraj jezera. Glava mu je bila izudarana udarcima teškoga i tupog oruđa. Ozljede su bile takve da mogu sasvim lepo da se pripišu kundaku na pušci njegovog sina, koja je nađena u travi nekoliko koraka od tela. Po tim okolnostima mladić je s mesta uhapšen i pošto je utorak pred istražni sud bilo upućeno mišljenje ubistvo s predumišljem, priveden je pred sudiju istražitelja u Ross, koji uputio slučaj pred sledeće zasedanje porote. To su glavne činjenice, onakve kakve su izašle na videlo u policiji pred istražiteljem. Jedva mogu da zamislim slučaj koji bi više teretio. Ako je stice okolnosti ikad ukazivao na zločinca, onda je to ovaj. Stice okolnosti veoma je nepouzdan, Holmes je zamišljeno. Može izgledati da veoma jasno ukazuje na neku stvar, ali ako svoju vlastitu tačku gledišta samo malčice pomerite, pronašli biste da isto tako kompromitujuće ukazuje na nešto sasvim drugo. Mora se priznati da slučaj suviše govori protiv mladog čoveka, pa je moguće da je on zaista i krivac. No, neki iz susedstva, a među njima i gospođica Turner, kći suseda zemljoposjednika, veruju u njegovu nevinost, te su pridobili Lestrejda, koga se verovatno sećate iz Crvene lente, da preuzme slučaj. Lestrade u velikoj nedoumici izložio je slučaj meni. Eto, sada 2 džentlmena jure na zapad 50 milja na sat, umjesto da mirno preživaju svoj doručak. Bojim se, rekoh, da uz tako očigledne činjenice izvučete neke olakšavajuće okolnosti. Ništa nije varljivije od jedne očigledne činjenice, odgovori Holmes smejući se. Na stranu što možemo da naiđemo i na nekakve druge očigledne činjenice koje Lestrade-u možda nisu bile očigledne. Isuviše me dobro poznajete da biste pomislili da se hvališem ako kažem da ću ili potvrditi ili odbaciti njegovu pretpostavku i to sredstvima koja se ne mogu ni primeniti ni shvatiti. Uzmimo prvi primjer koji mi je pri ruci. Sasvim jasno uočavam da vam je prozor u spavaćoj sobi sa desne strane, pa ipak postavljam pitanje da li bi Lestrade uopšte opazio jednu takvu činjenicu koja se sama po sebi razume. Ama kako ste za Boga? Dragi moj prijatelju, znam ja vas dobro. Poznato mi je vaše vojničko čistunstvo. Vi se svakog jutra brijete,
a u ovogodišnje doba brijate se pri sunčevoj svetlosti. Ali brijanje vam sve manje ide od ruke što više idete prema levoj strani obraza, da bi na kraju, preko izbočine od vilice u pravom smislu reči, ostalo zanemareno. Naravno, iz toga sasvim jasno proizlazi da vam je slabije osvetljena. Ne mogu da zamislim čovjeka vaših navika da bude zadovoljan takvim rezultatom. Navodim to samo kao prost primjer posmatranja i zaključivanja. U tome leži moj zanat i lako je moguće da će nam dobro doći u istrazi koja predstoji. Ima nekoliko sićušnih pojedinosti koje su u toku istrage izašle na vidjelo i koje vredi uzeti u razmatranje. Koje su to? Hapšenje sina nije usledilo odmah, već nakon povratka na imanje Heterli. Policijskom inspektoru koji mu je saopštio da je postao uhapšenik, rekao je da ga ne iznenađuje što to čuje i da bolje nije ni zaslužio. Ta njegova opaska otklonila je i najmanju sumnju koja bi možda ostala u glavama porotnika istražnog suda. Pa to je priznanje. Ne, jer se poslije toga pozivao na svoju nevinost. Po ishodu čitavog događaja koji ga tereti, opaska je bila veoma podozriva. Baš naprotiv, reče Holmes, to i jeste najsvetliji tračak koji za sada mogu da sagleda među tim oblacima. Ma kako nevin bio, baš takav ludak nije mogao da bude, a da ne vidi kako su se okolnosti urotile protiv njega. Da je pri svom hapšenju izgledao iznenađen ili se barem pravi ogorčen, to bih smatrao krajnje sumnjivim, jer pod tim okolnostima takvo iznenađenje ili ljutnja ne bi bili prirodni, premda bi umišljenom čoveku baš to moglo izgledati najprobitačnije. Njegovo prihvatanje situacije bez ikakvog prigovaranja ili ga označava kao nevinog, ili pak kao čovjeka velikog samosavlađivanja i čvrstine. Što se tiče njegove izjave da bolje nije ni zaslužio, ni ona nije bila neprirodna. Ako imate u vidu da je stajao kraj mrtvog tela svoga oca i da se, u to nije bilo sumnje, toga istog dana dotle bio zaboravio te se sa njim posvađao, pa čak, kako kaže devojčica čije svedočenje tako značajno, i digao ruku kao da će da ga udari. Samo prekor i kajanje koje je ispoljio svojom izjavom pre mi izgledaju kao znaci čiste nego nečiste savesti. Klimnu glavom. Mnogi su bili obešeni na temelju znatno slabih dokaza. Jesu, da kako, ali su i mnogi nepravedno obešeni. A šta izjavljuje sam mladić? Plašim se da ne daje mnogo ohrabrenja onima koji mu daju povoda za razmišljanje. Naći ćete ih ovdje i možete da ih pročitate. Iz svog svitka izvuče primjerak mesnih novina iz Hertfordshira, pa okrenuvši list, pokaza na članak u kome nesrećni mladić dao svoj iskaz o onome što se dogodilo. Smestih se u ugao i počeh veoma pažljivo da čitam. Glasio ovako. Tada je bio pozvan gospodin James McCarthy, jedini sin pokojnika, te je dao izjavu kao što slijedi. Nalazio sam se 3 dana u Bristolu i upravo sam se vratio prošlog ponedjeljka izjutra. U vrijeme mog dolaska otac nije bio kod kuće, te me je devojka obavestila da se odvezao sa slugom Johnom Cobom u Ross. Malo posle mog dolaska začuh iz dvorišta kloparanje njegovih čeza. Pogledavši kroz prozor, video sam da žurno izlazi iz dvorišta, no nisam obratio pažnju u kom je pravcu otišao. Uzeo sam svoju pušku i odšetao se u pravcu Boskomske Lokve s namjerom da obiđem zečaru koja se nalazila s druge strane. Usput sam video Williama Crowdera, nadzornika lovišta, kao što je on izjavio. No, on je pogrešno mislio da sledim svog oca. Nije mi bilo ni na kraj pameti da se otac nalazi ispred mene. Tad, na oko 100 jardi od jezera, začuh uzvik "Huj!", što je bio naš uobičajeni zov. Jurnuh napred i zatekao ga kako stoji kraj jezera. Činilo mi se da se veoma iznenadio kada me ugledao, pa me grubo upita šta ja tu radim. Usledio je razgovor koji je doveo do povišenog tona i gotovo do udarca, jer moj otac je bio čovjek veoma preke naravi. Kad sam video da neće moći da savlada naprasitost, napustio sam ga i pošao prema Heterlijskom dobru. Nisam odmakao ni 200 jardi,
kad iza sebe začuo grozan krik koji me prisilio da potrčim natrag. Svoga oca našao sam na zemlji strahovito ozleđene glave. Odbacio sam pušku i podigao ga, ali on tog trenutka izdahnuo. Nekoliko trenutaka klečao sam pored njega, a zatim se uputih po pomoć do vratara gospodina Tarnera, jer je njegova kuća bila najbliža. Kad sam se vratio do oca nakon krika, u blizini nikoga nisam video i pojma nemam kako je došao do ozleda. On nije bio naročito omiljen čovek, ali znam da nije imao ni nekog izrazitog neprijatelja. To je sve što znam. Još nešto. Na samrti otac je promrmljao nekoliko reči, no mogao sam da razberem da je reč o nekakvom pacovu. Rat. Istražitelj. Šta pod tim podrazumevate? Svedok. To mi se činilo besmislenim. Mislio sam da se nalazi u delirijumu. Istražitelj. Zbog čega ste vi i vaš otac imali posljednju razmiricu? Svedok. Na to radije ne bih odgovorio. Istražitelj. Bojim se da ću na ovome morati da insistiram. Svedok. Stvarno mi je nemoguće išta reći. Mogu samo da vas uverim da nema ničega zajedničkog s tragedijom koja je usledila. Istražitelj. O tome će odlučiti sud. Nije nužno da vam ukažem da će vaše uskraćivanje odgovora u znatnoj meri prejudicirati vaš slučaj u bilo kakvom postupku koji se bude protiv vas pokrenuo. Svedok. Ipak moram da uskratim odgovor. Istražitelj. Rekli ste da je uzvik huj između vas i vašeg oca bio uobičajen znak. Svedok. Da. Istražitelj. Pa kako se to zbilo da vas je tako zovno pre nego što vas je uopšte ugledao, pa čak i pre nego što je saznao da ste se vratili iz Bristola? Svedok prilično zbunjeno. Ne znam. Jedan porotnik. Zar ništa niste videli što bi pobudilo u vama sumnju kada ste se, začuvši krik, vratili i zatekli oca sa smrtonosnim ozledama? Svedok. Ništa određeno. Istražitelj. Šta time podrazumevate? Svedok. Toliko sam bio potresen i uzrujan, želeći da što pre dođem na brisani prostor, da nisam mislio ni na šta drugo osim na oca. Ta ipak, dok sam jurio napred i kleknuo pred oca, imao sam nekakav neodređen utisak, kao da na zemlji sa moje leve strane nešto leži. Činilo mi se kao da je bilo sivkaste boje, neka vrsta kaputa ili možda ćebeta. Kada sam se podigao, osvrnuo sam se, ali to je bilo nestalo. Istražitelj. Mislite li da je to nestalo pre nego što ste mu pritekli u pomoć? Svedok. Da, pre. Istražitelj. Možete li reći šta je to bilo? Svedok. Ne, imao sam osjećaj da je onda nešto bilo. Istražitelj. A na kom odstojanju od ivice šume? Svedok. Na desetak jardi ili tako nešto. Istražitelj. Prema tome, ako se pomaklo, dogodilo se to dok ste se nalazili na rastojanju od desetak jardi. Svedok. Da, ali dok sam bio okrenut leđima. Time je zaključeno ispitivanje svedoka. Vidim, rekoh dok sam preleteo očima do dna stupca, da je istražitelj u svojoj zaključnoj opasci veoma strog prema mladom Mekartiju. On skreće pažnju i to s pravom na nedoslednosti. Otac mu daje znak još pre nego što ga je ugledao, on odbija da pruži pojedinosti o svom razgovoru sa ocem i napokon čudno objašnjenje očevih reči u samrtnom ropcu. Sve to veoma tereti sina. Holmes se blago nasmija, pa se ispruži na svom sedištu. Obojica, i vi, istražni sudija, potrudili ste se da izdvojite okolnosti koje mladiću idu najviše u prilog. Ne uviđate li kako mu naizmenično pridajete suviše mnogo i suviše malo mašte? Suviše malo ako nije u stanju da iznađe ikakav razlog za razmiricu kojom bi došao do naklonosti porote. Suviše mnogo ako je iz svoje vlastite unutrašnje spoznaje izvukao nešto tako preterano kao što je povezivanje događaja sa pacovom koji krepava i sa odećom koja je nestala. Ne, dragi moj, slučaju ću pristupiti sa one tačke gledišta za koju mladić tvrdi da je istina, pa ćemo videti gde će nas takva hipoteza odvesti. A sad, evo mog džepnog izdanja Petrarke
i više ni reči neću da izustim o tom slučaju dok god ne stignemo na lice mesta. Ručat ćemo u Svindonu, gde smo po svoj prilici za 20 minuta. Bilo je gotovo 4 sata popodne kada prođo smo kroz lepu dolinu Straud, pa preko široke reke Savern stigu smo u lep provincijski gradić Ross. Suvonjav čovek, nalik na lasicu, tajnovitog i prepredenog izgleda, čekao nas je na peronu. Uprkos lakom, smeđem putničkom ogrtaču i kožnim dokolenicama, koje je nosio iz obzira prema svojoj okolini, nije mi bilo teško da prepoznam Lestrejda iz Scotland Yarda. Odvezo smo se s njime do bitke kod Hereforda, gde nam je bila rezervisana soba. Naručio sam kola, reče Lestrejd dok smo sedeli uz šoljicu čaja. Poznavajući vašu energičnu narav, znam da nećete imati mira sve dok ne budete na mestu zločina. Veoma lepo s vaše strane, odgovori Holmes, ali to u punom smislu reči zavisi od pritiska na barometru. Lestrejd pogleda iznenađeno. Ne razumem vas najbolje, reče. Koliko stepeni pokazuje? Vidim da je 29. Vetra nema, a nema ni oblaka. Imam punu tabakeru cigareta koje treba da popušim, a sofa je mnogo bolja nego kreveti po provincijskim hotelima. Čini mi se da mi kola ove noći neće trebati. Lestrade se nasmeši. Nesumnjivo ste došli do svojih zaključaka, reče. Slučaj jasan kao dan i što se god duže čovjek zadubljuje u njega, postaje sve jednostavniji. Ali ipak, jedna dama se ne odbija tek tako i još kakva savršena. Čula je za vas i htela je vaše mišljenje, mada sam je ponavljao kako nema ničega što biste vi mogli učiniti, a da ja već nisam preduzeo. Gle, evo njenih kola na kapiji. Tek što je izgovorio te reči, uđe u sobu jedna od najljubkijih žena koje sam ikada video u svom životu. Sjajnih, ljubičastih očiju, poluotvorenih usana, zajapurenih obraza, lišena i trunke samosavlađivanja zbog briga koje su je obuzimale. Ah, gospodine Holmes, uzvikne preletevši pogledom od jednog do drugog, da bi na kraju hitro prišla mom prijatelju. Toliko sam srećna što ste došli. Dovezla sam se ovamo da vam to saopštim. Znam da to nije James učinio. Znam to i želim da i vi krenete na posao s takvim uverenjem. Ne sumnjajte nimalo. Poznavali smo se još kao deca i njegove mane poznajem bolje nego iko drugi, ali u jedno sam sigurna. On je tako nežnog srca da ni muvu ne bi ubio. Svakome koga stvarno poznaje, takva optužba izgleda apsurdna. Nadam se da ćemo moći da operemo tu ljagu, gospođice Turner, reče Sherlock Holmes. Možete biti sigurni da ću učiniti sve što mogu. Pročitali ste izjave svedoka, jeste li došli do nekih zaključaka? Vidite li neku pukotinu, neku prazninu? Zar i vi sami ne mislite da je nevin? Mislim da je to veoma verovatno. Eto, povika ona, zabacivši glavu i gledajući izazivački na Lestrejda. Čujete li? On mi daje nade. Lestrejd sleže ramenima. Bojim se da je moj kolega bio malo prebrz u donošenju zaključaka, reče. Ali je u pravu, znam da je u pravu. James nikada ne bi mogao to da učini. A što se tiče rasprave s njegovim ocem, sigurna sam da razlog zbog koga o tome nije hteo da govori istražitelju, treba tražiti u nečemu što je u vezi sa mnom. Kako to? Upita Holmes. Nije vreme da prikrivam. James i njegov otac imali su zbog mene mnogo nesuglasica. Gospodin McCarthy veoma je želeo da se nas dvoje venčamo. James i ja smo se uvek voleli kao brat i sestra, no naravno, on je mlad i malo je do sad video od života, pa da bome, nije hteo da već sada učini tako nešto. Zbog toga je između njih dolazilo do razmirica, pa je i ova bila jedna od takvih. A vaš otac, upita Holmes, je li on bio sklon takvoj vezi? Ne, nije bio. Niko osim gospodina McCarthy-a nije bio sklon tome. Preko njenog svežeg, mladog lica preleti rumen kad Holmes ustremi na nju svoj dobro poznati oštar i ispitivački pogled. Hvala vam na ovom obaveštenju, reče. Mogu li da vidim vašeg oca ako vas sutra posetim? Bojim se da lekar to neće odobriti. Lekar? Da, zar niste čuli? Siromah otac već godinama nije bio krepak, ali ovoga je sasvim dotuklo.
Stalno se drži kreveta, a doktor Willows tvrdi da je ruševina i da mu je poremećen nervni sistem. Gospodin McCarthy bio je jedini živi čovjek koji je poznavao tatu još iz starih dana u Viktoriji. Aha, u Viktoriji, to je značajno. Da, u rudnicima. Baš tamo, u zlatnim rudnicima gdje je, koliko znam, gospodin Turner stvorio kvasac svom novcu. Da, upravo tako. Hvala vam, gospođice Turner, stvarno ste mi pomogli. Reći ćete mi ako sutra bude nekih novosti. Otići ćete u zatvor do Jamesa. Ah, ako odete, gospodine Holmes, recite mu da ja znam da je nevin. Reći ću mu, gospođice Turner. Sad moram kući jer je tata veoma bolestan, a ja mu toliko nedostajem kada ga napustim. Zbogom. Ona isto tako naglo izjuri iz sobe kao što je i ušla, pa čas zatim začusmo kako njena kola kreću niz ulicu. Stidim se zbog vas, Holmese, Lestrade će dostojanstveno nakon nekoliko minuta čutnje. Zašto potpirujete nade koje ste dužni da gasite? Nisam suviše mekog srca, ali to nazivam svirepim. Pronašao sam svoj put i način kako ću da rasvetlim slučaj Jamesa McCarthy-a, reče Holmes. Imate li propusnicu za zatvor? Da, ali samo za vas i za sebe. U tom slučaju menjam odluku da ne izlazim. Imamo li vremena da uhvatimo voz za Hereford i da ga noćas vidimo? Imamo. Onda pođimo. Watsone, bojim se da će vam biti dosadno, ali bit ću odsutan samo nekoliko sati. Otpratio sam Holmesa do stanice, a potom sam lunjao ulicama gradića da bih se na kraju vratio u hotel, legao na sofu i pokušao da se pozabavim jednim jeftinim romanom. Međutim, zaplet pripovetke toliko je bio mršav u poređenju s dubokom misterijom kroz koju smo se probijali, da sam ustanovio kako mi pažnja skreće sa izmišljenoga na stvarne činjenice. Bacio sam knjigu u ugao i potpuno se predao razmišljanju o događajima toga dana. Pod pretpostavkom da je nesrećna pripovest toga mladića čista istina, kakva li se paklena, nepredviđena i izuzetna nevolja mogla dogoditi u međuvremenu od trenutka kada se oprostio od svoga oca i kada je potrčao na čistinu privučen njegovim krijcima. Bilo je to nešto strašno i smrtonosno. Šta je moglo biti? Ne bi li se možda mojim lekarskim instinktima mogla otkriti prirodna ozljeda? Zazvonio sam i naručio da mi donesu nedeljni list u kome se nalazio izveštaj o istrazi. U veštačkom nalazu hirurga bilo je ustanovljeno da se zadnja trećina leve parietalne kosti, kao i leva polovina okcipitalne kosti, smrskane jednim teškim udarcem tupim oruđem. Opipah to mesto na vlastitoj glavi. Jasno, takav udarac morao je biti zadat od pozadi. To je u izvesnoj meri govorilo u prilog optuženog, jer je za vreme svađe bio viđen kako stoji licem u lice sa svojim ocem. Pa ipak nije govorilo mnogo jer je žrtva mogla okrenuti leđa i pre nego što je zadat udarac. Uprkos tome, vredi i na to skrenuti Holmesovu pažnju. Potom nasamrti to čudno pozivanje na pacova. Šta to može da znači? Delirium nije mogao biti. Čovjek koji umire zbog iznenadnog udarca obično ne pada u delirium. Ne, prije je to bio pokušaj da se objasni kako ga je ovaj udes pogodio. Na šta je to ukazivao? Lupao sam glavu, ne bih li našao moguće objašnjenje. Pa potom slučaj sa sivom odećom koju je mladi McCarthy opazio. Ako je to tačno, ubica je morao u begu da ispusti deo svog odela, verovatno gornji kaput, ali je imao smelosti da se vrati i da ga odnese u trenutku dok je sin, okrenut leđima, klečao pored oca. Ceo slučaj je skup tajanstvenosti i neverovatnosti. Lestradeovo mišljenje nije mi izgledalo nimalo čudno, pa ipak sam imao tako mnogo poverenja u Holmesovo sagledavanje stvari da se nisam mogao okaniti nade da će njegovo uverenje u nevinost mladog McCarthy-a biti potkrepljeno nekom novom činjenicom. Sherlock Holmes se pojavio kasno uveče. Vratio se sam jer je Lestrade odseo u gradu. Barometar je još uvijek veoma visok, reče dok je sedao. Važno je da kiša ne padne pre nego što izađemo na lice mesta. Video sam mladog McCarthy-a. I šta ste doznali od njega? Ništa. Zar ne može nimalo da rasvetli ubistvo? Nimalo.
Neko vreme bio sam sklon da poverujem da zna ko je počinilac, pa hoće njega ili nju da prikrije, no sad sam uveren da se i on nalazi u istoj takvoj nedoumici kao i mi. On nije tip svirepog mladića, zgodne spoljašnjosti i čini mi se u suštini da je duševan čovjek. Ako je zaista tačno da se protivio venčanju s jednom tako divnom mladom damom kao što je gospođica Turner, ne bih mogao da mu se divim. Ah, u tome leži veoma mučna pripovest. Taj Deran je dušio zaljubljen u nju, ali pre 2 godine, još kao dečak, i pre nego što je stvarno upoznao, jer je ona 5 godina bila u internatu, ovaj magarac zapao je u kandže neke kafanske žene u Bristolu koju je venčao. O tome niko nema pojma. I sad, možete i da pretpostavite da je hteo da izludi zbog prekorevanja što ne može da učini nešto za što bi dao i svoje rođene oči, a vrlo dobro zna da je to nemoguće. Eto, iz puke razjarenosti digao je ruku u vazduh kada ga je prilikom njihovog posljednjeg susreta njegov otac stao da nagovara da zaprosi gospođicu Turner. S druge strane, on nema sredstava da se izdržava sam, a njegov otac, koji je bio krut čovjek, potpuno bi ga se odrekao da je saznao istinu. Posljednja 3 dana proveo je sa svojom kafanskom ženom u Bristolu, što njegov otac nije znao. Obratite pažnju na tu okolnost. Značajna je. Međutim, iz zla izrodilo se dobro, jer ga je kafanska žena, razabravši iz novina kako se nalazi u ozbiljnoj neprilici i kako je verovatno da će biti obešen, potpuno odbacila i napisala mu da ona već ima jednog muža u brodogradilištu na Bermudama. Ta malena novost, čini mi se, pružila je utehu mladom Ekartiju za sve ono što je propatio. Ali ako je on nevin, ko je počinilac? Ah, ko? Na 2 pojedinosti posebno bih vam skrenuo pažnju. Prva, da je ubijen imao nekakav sastanak s nekim kod jezera i da taj neko nije mogao biti njegov sin, jer moj sin bio odsutan, a otac nije znao da se vratio. Druga, da se čulo huj pre nego što je ubijen i saznao da mu se sin vratio. To su ključne pojedinosti od kojih zavisi ceo slučaj. A sad, molim vas, porazgovaramo malo o Georgeu Meredithu, a sve ostalo, sad manje važno, ostavimo za sutra. Kao što je Holmes predskazao, kiše nije bilo. Granulo je sjajno jutro bez ijednog oblačka. U 9 sati došao je Colima Lestrade, te krenuli smo na imanje Heterli i Boskomsku lokvu. Jutros ima ozbiljnih vesti, reče Lestrade. Govori se da je Turner tako bolestan da nema nade da će preživjeti. Postariji čovjek, pretpostavljam, reče Holmes. Oko 60. ali je fizički dosta oronuo, pa mu se zdravlje od nekog vremena pogoršavalo iz dana u dan. I ovaj slučaj veoma se loše odrazio na njega. Bio je stari prijatelj McCarthy-a i, mogu da dodam, njegov veliki dobročinitelj. Saznao sam da mu je imanje Heterli izdao pod zakup bez ikakve zakupnine. Zaista? E pa to je zanimljivo, reče Holmes. Da, da. Pomogao mu je on na 100 drugih načina. Svi pričaju o njegovoj predusretljivosti prema McCarthy-u. Stvarno? Nije li vam palo u oči kao malo čudno da taj McCarthy govori o venčanju svog sina sa Turnerovom kćeri, koja je verovatno nasljedica imanja, na tako samouveren način kao da je reč samo o predlogu, a da će sve drugo da slijedi samo od sebe? To je utoliko čudnije kad znamo da se Turner usprotivio toj zamisi. Kći nam je mnogo rekla. Zar iz toga ne izvlačite nikakav zaključak? Došli smo na dedukcije, reče Lestrade namignuši na mene. Smatram, Holmese, da je prilično teško uhvatiti se u koštac s činjenicama ako se ne odbace teorije i fantazije. U pravu ste, Holmes je ozbiljno. Veoma vam je teško da se uhvatite u koštac s činjenicama. U svakom slučaju, ja sam prihvatio jedne činjenice koju vi, čini se, smatrate teško prihvatljivom, odgovori Lestrade. A ta je? Da je McCarthy stariji našao smrt od ruke McCarthy-a mlađeg i da su sve teorije o suprotnom jalovo nagvaždanje po mesečini. Pa lepo, mesečina je svetlija od magluštine, smejući se reče Holmes. Ali grdno sam se prevario ako ono s leve strane nije imanje Heterli.
Da, to je Heterli. Bila je to prostrana, komforna zgrada na dva sprata s krovom od škriljice i velikim žutim izraslinama od lišaja po sivim zidovima. Međutim, navučene zavese i dimnjaci bez dima davali su izgled kao da joj je nešto pogodilo, kao da joj je još uvijek pritiskivala sva težina groznog slučaja. Stigo smo na vrata i devojka nam, na Holmesov zahtev, pokaza čizme koje je njezin gospodar nosio na dan svoje smrti i par sinovljevih, premda nisu bile baš onaj par koji je on tada imao na nogama. Osmotrivši ih veoma pomno sa svih strana, Holmes izrazi želju da ga odvedu u dvorište, odakle smo pogledom pratili krivudavu stazu koja je vodila na boskomsku lokvu. Kada bi zagrizao slučaj kao što je bio ovaj, Sherlock Holmes bi se preobrazio. Oni koji su poznavali jedino mirnog misioca i logičara iz Baker Streeta, sada ne bi mogli da ga prepoznaju. Lice bi mu se naizmenično razvedravalo i tuštilo. Obrve su mu se narogušile u dve čvrste, crne crte, a oči bi mu se zacaklile čeličnim odbleskom. Licem je bio nagnut napred, stisnutih usana, a po njegovom dugom, snažnom vratu iskočile su krvne žile. Nozdrve su se širile kao u lovačkog psa, a pažnja mu je bila u potpunosti usredsređena na stvar koju je posmatrao, tako da bi mu svako pitanje proletelo pokraj ušiju ili bi mu se, u najboljem slučaju, otelo nestrpljivo gunđanje u znak odgovora. Hitro i bešumno išao je tragom puteljka koji se izdužio kroz livade, a zatim putem kroz šumu do boskomske lokve. Tlo je bilo vlažno i močvarno, kao što je u celom tom okrugu, pa je bilo otisaka od mnogo nogu po stazi i kratkoj travi koja se rasprostirala sa obe strane staze. Holmes bi čas potrčao, čas bi zastao kao ukopan. Lestrade i ja koračali smo za njim. Detektiv je bio ravnodušan i prezriv, dok sam ja posmatrao svog prijatelja sa znatiželjom koja je proizlazila iz uverenja da je svaki njegov pokret upravljen u pravcu određenog cilja. Boskomska lokva širine 50 jardi, obrubljena trskom, nalazi se na međi između imanja Heterli i privatnog parka bogatog Tarnera. Nad šumom koja ju je zatvarala s druge strane, mogli smo vidjeti kako štrče crvene vitke kugle koje su označavale položaj prebivališta bogatog zemljoposjednika. Lokva prema Heterliju nastavila se u veoma gustu šumu s tankim pojasom raskvašene trave u širini od 20 koraka između ivice drveća i trske koje je okruživala jezero. Lestrade nam pokaza mesto gdje je pronađeno telo. I zaista, tlo je bilo toliko vlažno da sam jasno mogao vidjeti tragove koji su ostali od pada oborenog čovjeka. Koliko sam mu mogao pročitati na licu, Holmes je na izgaženoj travi čitao i mnoge druge stvari. Trčkarao je unaokolo kao pas koji je nanjušio miris, a zatim se okrenuo mom pratiocu. "Zašto ste vi išli u jezero?" upita. "Pokušao sam da grabuljama nešto upecam. Mislio sam da će se tu možda naći nekakvo oružje ili neki drugi trag. Ali kako, za Boga?" Pst, nemam vremena. "To vaše stopalo sa zaokretom prema unutra nalazi se svuda unokolo. Krtica bi ga mogla slediti, a eno onda u trstiku nestaje. Kako bi sve to bilo jednostavno da sam bio ovdje pre nego što su se tu našli neki drugi, kao krdo bizona i svud se unokolo razmileli. Eto, tu je prošlo društvo sa vratarom koji je na 6-8 stopa svuda oko tela uništilo sve tragove. Ali tu su i tri posebna traga nekih nogu." On izvadi lupu, pa se u svom kišnom ogrtaču pruži na zemlju gunđajući pritom više za sebe nego li za nas. "To su stopala mladog McCartija. Dva puta je išao hodom, a jedan put je brzo potrčao. Đonovi su duboko utisnuti, a potpetice jedva vidljive. To potvrđuje njegovu izjavu. Kada je vidio da mu otac leži na zemlji, on je potrčao. Zatim, tu su i očeva stopala. Koračao je gore-dole. Šta je to? Aha, to je otisak kundaka na pušci na koju se sin oslonio dok je stajao i slušao. A ovo? Ha, vršak od čizme. Dolaze, odlaze, ponovo dolaze. Naravno, to je bilo za kaput. Ali, odakle dolaze? Počne trčati tamo amo, čas ponovo otkrivajući trag, sve dok se ne nađe nadohvat ivice šume i pod senom velike bukve, najvećeg drveta u celom susedstvu. Holmes nastavi da traga,
pa se jednim uzvikom zadovoljstva još jednom pruži licem prema zemlji. Prevrtao je lišće i sasušeno pruće, skupljao u koverat nešto što je meni izgledalo kao prašina i lupom ispitivao ne samo tlo, već i koru drveća dokle god je mogao dopreti. U mahovini je ležao nekakav reckav kamen. I njega je pažljivo pregledao i spremio. Zatim je sledio stazu kroz šumu sve dok nije došao do glavnog puta gde se izgubio svaki dalji trag. "To je naročito zanimljiv slučaj," reče. "Pretpostavljam da je ona siva kuća s desna vratarnica. Idem tamo da progovorim koju reč s Moranom, a možda i da napišem neku malu belešku. Kad završim, možemo da odemo na ručak. Ako hoćete, odšetajte do fijakera, ja ću za koji trenutak da vam se pridružim." Za 10 minuta stigli smo do fijakera i vozili se u pravcu Rosa. Holmes je nosio kamen koji je pokupio u šumi. "To bi vas moglo zanimati, Lestrade," reče pružajući mu kamen. "Zločin je bio učinjen ovim kamenom." "Ne primećujem nikakve znakove." "Nema ih." "Pa otkud onda znate?" "Vidi se da je pod njim rasla trava. Međutim, onda gde sam ga našao, ležao je svega 3 dana. Kada sam ga digao, pod njim nije bilo trave. Osim toga, odgovara nanetim ozledama. Nema tragova ni od kakvog drugog oruđa." "A zločinac?" "On je visok čovek. Levoruk, hramlja na desnu nogu, nosi lovačke čizme s debelim đonom i sivi kaput. Puši indijske cigarete, upotrebljava muštiklu i u džepu ima tup perorez. Postoji nekoliko drugih indicija, ali u našem traganju bit će dovoljne i ove." Lestrade se nasmeja. "Bojim se da sam još uvijek ostao skeptik," reče. "Teorije su lepa stvar, ali mi imamo posla sa tvrdokornom britanskom porotom." "Vidjet ćemo," mirno odgovori Holmes. "Vi radite svojom metodom, a ja ću svojom. Posle podne bit ću veoma zaposlen i vjerovatno je da ću večernjim vozom da se vratim u London." "Zar ostavljajući svoj slučaj nedovršen?" "Ne, dovršen." "A tajna?" "Odgonetnuta je." "Pa ko je onda zločinac?" "Osoba koju sam opisao." "Ali ko je to?" "Neće ga biti teško pronaći. Susedstvo nije tako gusto naseljeno." Lestrade slegne ramenima. "Ja sam praktičan čovjek," reče, "i ne bih krenuo da unaokolo tražim jednu osobu koja je levoruka i sa hromom nogom. Postao bih meta podsmeha u celom Scotland Yardu." "U redu," mirno reče Holmes. "Ja sam vam pružio priliku. Evo vašeg stana. Zbogom. Pre nego što odavde krenem, ostavit ću vam nekoliko redaka." Pošto smo napustili Lestrade-a, odvezli smo se u hotel. Ručak je bio na stolu. Holmes je ćutao utonuvši u misli, sa izrazom mučnine na licu, kao neko ko se nalazi u zapetljenoj situaciji. "Watsone," reče kada je sto bio raspremljen, "sedite na ovu stolicu da malo popričamo. Ne znam šta da radim i cenim vaš savjet." "Zapalite cigaretu, izložit ću vam slučaj." "Izvolite." Razmatrajući slučaj, naišli smo na 2 pojedinosti u iskazu mladog McCarthy-a koje su nam smesta pale u oči. Za mene su bile njemu u prilog, za vas protiv njega. Prva je činjenica da je, navodno prema njegovoj izjavi, njegov otac uzviknuo "huj" pre nego što ga je ugledao. Druga je njegovo čudnovato pozivanje na pacova kada je bio na samrti. Zna da mu je otac promrmljao nekoliko reči, ali to je bilo sve što je razabrao svojim uhom. Naša istraga mora započeti od te polazne tačke. Otvorit ćemo je s pretpostavkom da je ono što je mladić izjavio potpuna istina. "A šta je onda sa onim huj?" "To nije bilo namenjeno sinu. Sin mu se nalazio, koliko je meni poznato, u Bristolu. Samo se pukim slučajem zatekao u blizini i mogao je čuti oca. To hu izračito je australijski uzvik, veoma čest među Australijancima. Postoji ozbiljna pretpostavka da je osoba koju je McCarthy očekivao kod boskomske lokve neko ko je bio u Australiji." "A šta je s onim pacovom?" Sherlock Holmes izvuče iz džepa presavijen papir te ga rasprostre po stolu. "To je mapa kolonije Victoria," reče. "Telegrafisao sam po nju prošle noći." Stavi ruku na jedan deo mape. "Šta tu možete pročitati?" zapita.
Rat, pročitam. A sad? Podiže svoju ruku. Balarat. Važno nalazište zlata severozapadno od Melbourne. Upravo tako. To je bila reč koju je čovjek izgovorio, a od koje je sin čuo samo zadnji slog. Pokušavao izgovoriti ime svog ubice. Taj i taj iz Balarata. Pa to je divno, uzviknem. Nema dileme. Vidite, sada sam znatno suzio polje rada. Sivi komad odela bio je treća tačka koja je izvesna ako je sinovljeva izjava tačna. Iz svih detalja stvorili smo predstavu o Australijancu iz Balarata u sivom kaputu. Naravno. I to o Australijancu koji je u ovom kraju kod kuće, jer se Lokvi može pristupiti samo preko poljskog dobra ili imanja kuda bi se teško mogao probiti stranac. Sasvim tako. Zatim dolazi naš današnji zahvat. Ispitivanjem tla došao sam do sitnih pojedinosti u pogledu ličnosti zločinca koje sam dao onom luckastom Lestrejdu. Kako ste došli do njih? Moj metod vam je poznat. Zasniva se na posmatranju sitnica. Znam da nečiju visinu možete grubo oceniti prema dužini koraka, a i čizme bi se mogla opisati po tragovima. Da, bile su to veoma čudnovate čizme. A hromost? Otisak njegovog desnog stopala bio je uvek manje izrazit od onog koje je ostavljalo levo. Težište je više prebacivao na njega. Zašto? Zato što je hramao, bio je ćopav. A to što je levoruk? I sami ste se iznenadili prirodom ozljede kako je opisano u hiruškom nalazu. Udarac je usledio neposredno od nazad, pa ipak je ozljeda bila na levoj strani. E pa sad, kako je moglo drukčije da se dogodi ako udarac nije potekao od čovjeka koji je levoruk? Za vreme susreta između oca i sina, on je stajao iza onog drveta. Čak je onda i pušio. Pronašao sam pepeo cigare za koju smem da kažem da je indijska, s obzirom na moje poznavanje duvanskog pepela. Kao što vam je poznato, tome sam bio posvetio nešto vremena i napisao malu monografiju o vrstama pepela iz 140 raznih vrsta duvana za lulu, cigare i cigarete. Zatim, kada sam pronašao pepeo, osmotrio sam unaokolo i našao opušak koji je bacio mahovinu. Bila je to indijska cigara i to od one vrste koje se zavijaju u Rotterdamu. A muštikla? Mogao sam zaključiti da mu vršak cigarete nije bio u ustima. Prema tome upotrebljavao je muštiklu. Vršak je bio odsečen, a ne odgrižen, ali rez nije bio ravan. Po tome sam zaključio da je perorez bio tup. Holmes, rekoh, bacili ste mrežu na tog čovjeka iz koje se neće moći izmigoljiti, a spasili jedan nevini ljudski život. Prerezali ste uže koje je trebalo da ga obesi. Sagledavani pravac na koji ukazujete. Ubica je... Gospodin John Turner. Povika hotelski momak otvorivši vrata naše sobe i uvodeći jednog posetioca. Čovek koji je ušao bio je čudna spodoba. Njegov tromi, hramajući korak i povijena leđa, odavali su izgled iznemoglosti, dok se pod njegovim oštrim, dubokim, kao kamen urezanim crtama na licu i velikim udovima, videlo da krije u sebi neobičnu telesnu i duhovnu snagu. Njegova razbarušena brada, proseda kosa i nakostrešene obrve davali su izgled dostojanstvenosti i snage. Lice mu je bilo pepeljasto belo, a usne i uglovi nozdrva osenčeni plavetnilom. Bilo mi odmah jasno da ga je ophrvala neka hronična smrtonosna boljka. Molim vas, sedite na sofu, blago reče Holmes. Primili ste moju poruku? Da, doneo mi je vratar. Rekao ste kako biste želi da dođemo ovamo da bi se izbegao skandal. Mislio sam da će svet prepričavati ako ja budem otišao u hol. A zašto ste želi da me vidite? Upita i baci u pravcu Holmesa pogled puno očajanja u umornim očima kada mu je već odgovoreno na pitanje. Da, reče Holmes više odgovarajući na pogled nego li na reči. Znam sve o McCarthy-u. Starac zagnjuri lice u ruke. Bog neka mi pomogne, zavapi. Ali ja ne bih dopustio da se mladom čovjeku dogodi išta loše. Svoju časnu reč vam dajem da bih progovorio kada bi stvar pred porotom krenula naopako po njega. Drago mi je što od vas čujem da tako govorite, reče Holmes. Progovorio bih ja i sada, samo da se to nije ticalo moje kćeri.
Ona bi presvisnula kad bi čula da sam uhapšen. Moglo bi se to izbeći, reče Holmes. Šta? Ja nisam nikakvo službeno lice. Moje prisustvo zahtevala je vaša kći. Ja sam pozvan da radim za njen interes. Ali mladi McCarthy mora da bude oslobođen. Ja sam čovek na umoru, reče stari Turner. Godinama sam bolovao od šećerne bolesti. Moj lekar mi tvrdi da mi preostaje od života mesec dana. Radije bih umro pod vlastitim krovom nego u zatvoru. Holmes sedne za sto, držeći u ruci pero. Recite nam istinu, reče. Ja beležim činjenice. Vi ćete to potpisati, a Watson će biti svedok, tako da ću u najpresudnijem trenutku moći da izložim vaše priznanje kako bih spasio mladog McCarthy-a. Obećavam vam da ću se ovim koristiti samo u slučaju krajnje nužde. U redu, reče starac. Pitanje je hoću li do porote još biti živ, tako da to za mene ne znači mnogo. Hteo bih poštedeti Alice od udarca. A sada vam objasnim. Vi niste poznavali McCarthy-a. Bio je satana, to vam ja kažem. Sačuvao vas Bog kanđi takvog čoveka. Svih ovih 20 godina nije popuštao njegov zahvat i sav je život u meni utrnuo. Ispričat ću vam kako sam zapao pod njegovu moć. Bilo je to na zlatonosnim poljima u ranim 860. godinama. Bio sam tada mlad deran, neumoran i vatren, oran da se latim bilo čega. Zapao sam u loše društvo, odao se piću. Nisam imao sreće, odmetnuo se u šumu i, jednom rečju, postao ono što vi ovde nazivate drumskim razbojnikom. Bilo nas je šestoro. Vodili smo divlji, razuzdan život, s vremena na vreme orobivši neku stanicu ili zaustavljajući kola na putu sa zlatonosnih polja radi pljačke. Bio sam poznat pod imenom Crni Jack iz Belarata, a naše se družine u koloniji još uvek sećaju kao Beleatske bande. Jednog dana spuštao se konvoj iz Belarata za Melbourne, a mi smo ga dočekali iz zasede i napali. Njih je bilo šest konjanika, a nas šestorica, tako da su nam snage bile podjednake. Prvim plotunom izbaci smo četvoricu iz sedla. Ali padno i naša trojica dok stigo smo do blaga. Tada sam uperio pištolj vozaču kola u potiljak. Vozač je bio McCarthy. Žalim što ga tada nisam ustrelio. Dobro sam video kako mi u lice netremice pilje njegove male zle oči, kao da hoće da ureže u pamet svaku moju crtu. Klisnuli smo sa zlatom, postali bogati ljudi, prešli u Englesku, a da niko na nas nije ni posumnjao. Tu sam se rastao od svojih starih drugova i odlučio da se povučem u miran i častan život. Kupio sam ovo imanje i odlučio da od svog novca učinim nešto dobro kako bih popravio zlo kojim sam došao do njega. Bio sam se oženio, ali žena je umrla mlada i ostavila kćer Alice. Iako još detešce, njezina majušna ruka kao da me vodila na pravi put, bolje nego išta drugo. Jednom rečju, prevrnuo sam list te sam se trudio da ispravim prošlost. Sve je išlo dobro dok me nisu dograbile McCarthy-eve kanče. Otišao sam u grad zbog imovinskih problema i u Regent Streetu naišao na njega. Bio je pohaban. Evo nas, Jack, reče uhvativši me za ruku. Bićemo ti dobri kao rođeni. Nas smo dvojica, ja i moj sin, i ti ćeš nas izdržavati. Ako nećeš, ova Engleska je fina zemlja, poštuje zakonitost i u njoj se uvek nađe neki policajac koji se rado odazove pozivu. I tako su došli u zapadnu Englesku, nisu se više morali seljakati i od tada su živeli bez plaćanja zakupnine na mojoj najboljoj zemlji. Za mene nije više bilo ni mira, ni počinka, ni zaborava. Ma kuda sam se okrenuo, nailazio sam u svoje skute njegovo prepredeno lice. Kad je Alice porasla, postalo je još gore. Ubrzo je shvatio da se ja više bojim da ona ne sazna nešto o mojoj prošlosti nego policija. I tako, ma šta da je poželao, davao sam mu bez pogovora. Zemlju, novac, kuće, dok na kraju nije od mene zatražio nešto što mu nisam mogao dati. Zatražio je Alice. Sin mu je narastao, a isto tako i moja devojka, pa kako je bilo poznato da sam bolestan,
Činilo mu se da bi to bio dobar potez ako njegov deran uđe u cijeli posjed. Ali tu sam bio čvrst. Njegovu prokletu krv s mojom nisam hteo da mešam. Ne zato što bih imao nešto protiv dečaka, ali dovoljno je da u njemu teče očeva krv. Ostao sam uporan. McCarthy je pripretio. Ja sam uskresao brk da može da učini najgore. Trebalo je da se sretnemo na pola puta između naših kuća kod lokve radi dogovora. Kada sam sišao, zatekao sam ga u razgovoru s njegovim sinom. Popušio sam cigaru i sačekao iza drveta da ostane sam. Međutim, dok sam usluškivao njihov razgovor, kao da je sve proključalo u meni, jer je navaljivao na svog sina da venča moju kćer. Govorio je o tome s tako malo obzira šta ona o tome misli, kao da se radilo o uličarki. U meni uzavri na pomisao da i ja i sve ono što mi je bilo najdraže treba da budemo u vlasti takvog čoveka. Kako da raskinem te okove? Pa već sam čovek na umoru, iako sam još pri čistoj svesti i čvrsto se držim na nogama, znao sam da mi je sudbina zapečaćena. A uspomena na mene i moja kći, to mogu da spasim samo ako ućutkam taj pogani jezik. To sam i uradio, gospodine Holmes, i još jedan put bih uradio. Ma kako da sam se teško ogrešio, mučenički sam provodio život da bih ispaštao. Ali da i moja kći bude upetljana u iste zamke koje su držale mene, bilo je više nego što sam mogao podneti. Udario sam ga i oborio s manje žaljenja nego što bih to učinio s nekom otrovnom zveri. Njegov krik potakao je sina da se vrati, a ja se tada brže bolje domognem zaklona u šumi. Međutim, morao sam se vratiti da pokupim kaput koji sam ispustio u begu. Eto, gospodo, to je prava istina o svemu što se dogodilo. Pa sad, nisam ja taj koji će o vama doneti sud, reče Holmes dok je starac potpisivao svoj iskaz. Šta da uradim? U pogledu zdravlja ništa. Svesni ste i sami kako je s vama. Vaše ću priznanje da zadržim i ako McCarthy bude osuđen, tada ću da ga koristim. Ako ne bude, onda ono nikad neće izići pred oči smrtnika, a vaša će tajna, bili vi živi ili mrtvi, ostati sačuvana na sigurnom mestu. E pa onda, srećan put, reče starac. Vaš vlastiti samrtni čas, kad za njega dođe vreme, bit će vam lakši za ovu misao spokojstva koju ste dodali mome. Hodajući nesigurno svojim divovskim telom, on se zastajkujući udalji iz sobe. Jamesa McCarthy-a porota je oslobodila na temelju uverljivo snažnih, mnogobrojnih prigovora koje je pismeno izložio Holmes i dostavio braniocu okrivljenog. Stari Turner poživeo je još 7 meseci, a sada je mrtav. Svi su izgledi da će oboje mladih zajedno srećno proživeti svoj vek, nemajući pojma o crnom oblaku koji leži nad prošlošću njihovih otaca.